A gospodin Branislav Jakovljević, osnivač javnog akvarijuma i tropikarijuma u Beogradu, je naš gost ovoga jutra. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I takođe je sa nama doktor Marko Anđelković, herpetolog. Sam dobro izgovorila. Dobro jutro, gospodine Anđelković, i hvala na izdvojenom vremenu. Evo ovde možete, poštovani gledalci, videti gospodin Jakovljević drži jednu albino zmicu s kojom smo već imali prilike da se družimo. Tu je i gušter koji je, nadam se da neće biti naglih pokreta. Ne brinite, nema tu nekih problema. Ovo su životinje koje su prvo navikle na ljude, posebno na decu. I to su životinje koje mi, prvo, mi smo ih udomili. Znači, preko 80 životinja u javnom akvarijumu i tropikariju, 80% životinje je udomljeno. I one su udomljene. I onda smo ih navikli na ljude da imaju neku svoju svrhu i neku svoju funkciju, da se ljudi malo odagnaju od strahova. Da jednostavno to što su navikli, evo, vaš jedan od kolega kaže, kad je video ovako debelu zmiju koja je neotrovna, on se uplašio. Da, to su biblijski strahovi koji kod nas mogu da se odagne. Koji kolega se uplašio? Jedan od vaših kolega, i to je sasvim u redu. Ko se uplašio? I to je sasvim prirodno i sasvim normalno. I interesantna stvar je da subotom, što znači recimo danas, od 12 do 3, imamo jednog interesantnog momka, animatora, on je Rus i mađioničar, koji dolazi kod nas i sa decom se igra sa životinjom, objašnjava, pokazuje, slika se. Tako da eto, pozivam one koji jednostavno žele da malo imaju bliži kontakt sa ovim životinjicama, dođu subotom između 12 i 3 i da se druže s ovim divnim, zaista divnim bićima. Evo da pitam odmah i doktora, sve više građana nam se javilo, pogotovo građana koji žive u blizini reka, da su u svojim dvorištima pronalazili određene zmije. Sad ono, sa časa biologije, osnovno što znamo jeste ko da su u pitanju neotrovne zmije, pretpostavljamo su belouška, smuk i tako dalje, ali opet sa druge strane to izaziva paniku. Pa ajde da čujemo stručnjaka, da li je ta panika opravdana? Panika je možda opravdana, a možda i nije. Odrasli ljudi uglavnom imaju taj panični strah, do deca, kao što ste čuli, uglavnom nemaju strah, igraju se sa zmijama. Što se tiče Beograda i okoline, i generalno pored vodenih površina su te neotrovne vrste zmija, ali nije nemoguće naći i poskoka pored nekog jezera, tako da treba obratiti pažnju i znati što više informacija, generalno raspoznavati koje su otrovne vrste, koje nisu i kako se ponašati kad se susretnemo sa zmijom. To ćete nam posebno objasniti u nastavku, kako da napravimo razliku da li je u pitanju otrovnica ili u pitanju zmija koja s druge strane nije otrovna. Gospodine Jakovljeviću, vidi se da zaista uživate. Evo da... Znate šta, to druženje sa životinjima je kod mene od malih nogu. Bukvalno sam kao osnovac i srednjoškolac kupio životinice i za časove biologije pokazivao ljudima i tako to. Ono što bih samo malo dopunio kolegu, da mogu ljudi da dođu kod nas, da kod nas vide kako zaista izgleda poskok, kako zaista izgleda smuk, uskoro će doći i šarka, i to je sve, ta kolekcija koju imamo je u saradnji sa Zavodom zaštitu prirode i sa Biološkim fakultetom. Znači, te životinje stoje kod nas, žive, funkcionišu i možete vidjeti bukvalno uživo kod nas kako ta životinja izgleda i naravno neku proceduru pri kontaktu sa njom. A verujte, najbolja stvar je kad naiđete na takvu životinju u prirodi, raditi ništa. Samo se skloniti i pustiti da ona radi svoj posao, jer ona zna šta treba da radi, ona je tu pre nas i njihove generacije su stotinama, hiljadama godina pre nas tu, one jako dobro znaju šta treba da rade, a mi kako da ne. Jel neće ovaj ništa da me gleda direktno? Samo moraš imati oslonac na obe ruke. Evo ovako. Slobodno. Neće da ujede, ali nema? Deca koje su bebe, doze, ništa. Samo slobodno pusti ruke. Ništa. Samo, evo, ništa. Evo okređenja! Yes, on je sada, on voli... Osjeća, jel osjeća da sam u strahu? On voli toplotu tvog tela, njemu je to sjajno. Njemu je to grejanje osnova cele priče, mislim njemu je se dovek hladnjikavo, ali ti si topla, njemu je to fino. Kao što i njoj fina temperatura mog tela i to je to. A recite mi koga mi sad, evo ja ću okrenuti ovako da... Bradata Gama i zove se Čeda. Čeda? Koliko Čeda? Koliko je star Čeda? Ja vam to moram da kažem da ne znam. Zdravo Čeda. Naša neka pretpostavka da je između 3 i 5 godina, jer kod nas je došao sa nekim problemima, bolestima, jer dosta životinja ljudi donesu, jer ne mogu više da ih čuvaju i super je što donesu kod nas, jer ih oni zapostave kod sebe, a mi im damo pravu veterinarsku negu, imaju sve što treba. Vidite kako je debelo. Zdravo Čeda, nije strašno. Kako je debelo ovo prase. Nije strašno. Evo, ja sam malo i poštovani gledalci, zna gospodin Jakovljević, družili smo se do
sada zna da imam izuzetan strah pre svega od zmija. Ali evo da pitamo i vas, doktore, s obzirom na to da ste stručnjak za zmije, da li ste možda i ponosni vlasnik jedne? Da, ja imam ovaj... Kako da vam ja sad... Imam kod kuće ovaj, trenutno jednu zmiju. Imao sam ih mnogo više, ali naravno zbog deca morao da napravim prostor. Šta vam kaže supruga na to? Je li supruga ljubi? Takođe voli zmije. Deca, naravno, obožavaju zmije. Koju zmiju imate? Trenutno imam karpet pitona. Imao sam različite vrste smukova, pitona, ranije. Uglavnom, sve neotvorene. I kako ljudi reaguju? Kada dođe u posetu, kada dođe u goste, pogotovo pretpostavljam da u vašem okruženju imate i prijatelje koji takođe imaju decu. Najčešće ljudi koji se boje zmija, kao nemojte da je uopšte vidimo, da nemamo nikakav kontakt, pitaju da li će pobeći iz terarijuma i tako dalje. Se dešavalo? Pa nije se dešavalo, zato što je to obezbeđeno. Ali u principu, posle razgovora, oni žele da vide gde ta zmija živi, koje su njene potrebe, čak posle žele da je dodirnu kao što ste vi sada dodirnuli guštera i na kraju, kad dobiju više informacija, taj strah prestaje. Nadam se da ćemo do kraja našeg druženja, da ću biti dovoljno hrabra da opet se družim sa zmijom, ali evo pre nego što nastavimo razgovor, reći samo da podsjetim gledaoce kako je izgledao susret zmije sa ljudima u Višnjičkoj banji. Pogledajte u nastavku. Zmije su malo dežmekaste, debije, bucmastije i kraće. A čini vam se da je ovo u pitanju, da je dugačka, da, rekli ste dugačka, znači u pitanju je smuk, verovatno. Najverovatnije, smuk, možda eventualno ribarica, ali verujem da je pre smuk. Da je pre smuk. Ali sigurno da otrovnica nije. Da. Pričat ćemo o posebno aktivnostima javnog akvarijuma i tropikarijuma, zato što ste vi pre svega jedna humana ustanova koja pomaže i koja edukuje, što je najvažnije, ali pre toga moram da pitam doktora Marka, pošto sam ostala najpozitivnije fascinirana činjenicom da ste i vi i supruga ljubitelji zmija, također i deca. Kako su deca reagovala? Deca u početku kad su jako mala misle da je to igračka, žele da ih ono razvlače, stežu i tako dalje, što naravno ja nisam dozvolio jer je to životinja koja osjeća isto kao i mi. Ali kasnije ono kad budu želili da drže zmiju, ja im objasnim na koji način to treba da rade i onda nema problema, par minuta i onda se ta zmija vrati na svoje mjesto i to je to. Da, rekli ste, okolina hoće, prisutna je, ali postoji određena vrsta straha. Da, uglavnom kada smo na terenu, jer nalazimo zmije i u naseljima, ljudi kad vide da uhvatimo zmiju, neki se boje, neki priđu, pitaju šta rade, šta radimo i neki žele da dodirnu zmiju, pitaju sto otrovnice, neotrovnice. Evo ja ću pokušati sad u ovom trenutku, gospodine Kovljeviću, da budem hrabra, kao što sam bila hrabra pre par meseci kad smo se vi i ja ovde... Ti jesi hrabra, prema tome nemoj da pokušavaš, ti jesi hrabra i ja to znam. Može kod vas glava, kod mene rep? Samo ovako pridrži ruke, slobodno. Može samo kod vas glava, kod mene rep? Može, ali ona će malo da se kreće. Dobro, nikakav. Samo opušteno i ništa. Samo nemoj ispustiti, ja sam tu, nemoj da brineš. I evo vidiš. Niti je nešto hladna, niti je nešto ljigava, kao što ljudi kažu, ne. To je, inače... A zbog čega se plašim? Evo, pitam vas to i zbog sebe. Zbog čega, evo, i ja i dosta ljudi koje poznajem ima tu vrstu animoziteta prema zmijama? Zašto? Strah je prvo biblijski. Aha, dobro. Prosto jednostavno usađeno nam je u biće naše da je ipak zmija nešto što je loše i što je jako, jako problematično. A mislim, zmija je na osnovnom znaku za medicinu. Prema tome, ipak ta zmija ima neku mnogo, mnogo drugačiju funkciju. Drugo, zmije su naši prijatelji na puno načina, između ostalog, regulišu broj glodara, sređuju neke probleme koje smo mi napravili. Jer, recimo, taj broj glodara smo mi povećali iz prostog razloga što ne čistimo naše kontejnere, bacamo đubre koje ne treba da se bata tamo, onda se nagomilaju glodari, a onda dođu zmije i mačke koje to pojedu. Znači, zmije su naši prijatelji i mi to učimo svu decu koja dolaze kod nas. Preko 40.000 dece je bilo kod nas u organizovanim posetama i sva ta deca su saznala da
zmiju ne treba dirati. Da je treba pustiti da jednostavno ona može da uradi ono što i mačka ne može, da uđe u najmanju moguću rupu i da pojede glodare koji su se namnožili. Opet kažem, našom krivicom. Nažalost, za sve smo mi krivi i naše neko postojanje koje je jednostavno sami po sebi, mi mislimo kao mi smo glavni, mi smo najbitniji. Ne. Ove životinje su bile tu pri nas, oni su naši sunarodnici i jako je bitna stvar da o njima vodimo računa, isto kao i o našim komšijama, jer to su naše komšije. Da, jasno, ali evo, doktore, i vas da pitamo, pričali smo o tome, evo, gospodine Jakovljeviću, pričali smo o tome kako da napravimo razliku između otrovne i neotrovne zmije. I sad sećamo se osnovnih nekih karakteristika još iz osnovne škole, iz biologije, ali evo, u momentu kada vidimo zmiju, negde uglavnom je prisutna panika i onda čovek nije ni u mogućnosti da u potpunosti racionalno razmišlja, već je, ajde da kažem, taj beg, prvi instinktivni refleks u čoveka. Pa, na prvi pogled, što možemo očiti kod otrovnih vrsta zmija je cik-cak šara na leđima i uglavnom je prisutna kod poskoka šarki i šargana, koje su tri otrovne vrste u Srbiji. Šarka se izuzetkom može biti totalno crna, ali zdeposto telo, kratka dužina tela manje od metra uglavnom, je ono što može ukazati da je to potencijalno opasna zmija. A kad se priđe bliže, može se vidjeti da otrovne vrste zmija imaju vertikalnu zenicu, što nije teško uočiti ako ljudi misle u tom strahu kako ću ja vidjeti... Kako vertikalna zenica kad vidim zmiju. Da, u principu. I ne treba bežati jer u tom begu možete zgaziti slučajno neku drugu otrovnu zmiju koja bude u okolini. Tako da najbolje vratiti se nazad istom stazom koje ste došli ili blago zaobići zmiju i nastaviti... Bez naglih pokreta, je li tako? Tako je. Jer u principu kad vi vidite tu otrovnu zmiju, ona vam ništa ne može, neće vas juriti, neće skakati, neće vas ugroziti ni na koji način. Jedino može da vas ugrozi ako je slučajno zgazite ili uhvatite rukama i onda će se ona braniti kao što bi si bilo ko branio kad bude ugrožen i uhvaćen. Evo, pred nego što pitamo Branislava i za manifestacije i sve dešavanja unutar javnog akvarijuma i tropikarijuma, moram vas da pitam, rekli ste da ste više puta do sada u određenim delovima grada gde su građani prijavljivali zmije, da ste reagovali. Koji su to delovi grada? Ne opet da širimo paniku, već naprotiv u cilju edukacije građana. Koji su to delovi grada? Uglavnom, blizu Dunava, recimo kod Pančevačkog mosta, traje naše istraživanje već od 2009. ili 10. i tu imamo preko 1000 markiranih zmija. Ljudi misle da tu nema toliko zmija, ali u stvari je jako veliki broj. Tu sve su neotrovne, uglavnom vodene vrste zmija. Ima i dve vrste smukova. Na Dorćolu, uglavnom, pored Dunava, Višnica i tako dalje. Tako da, dešavalo se na Kalemegdanu da ljudi nađu smuka. Tako da, ima njih po gradu, samo ljudi ne treba da se boje. Zato smo i ovde, zato smo i ovde. Što se više širi grad i urbanizacija, to su one više ugraženije, imaju manje svog prostora, tako da će sve češće biti susreti sa njima. Eto, gospodine Jakovljeviću, sve češći susreti, jel se dešavalo, pošto se bavite i humanitarnim radom i pomažete svim, ne samo zmijama i guštirima, tu su i kornjače, tu su i najrazličitije vrste riba koje građani mogu da vide upravo kod vas. Koliko je čest slučaj, evo to možda i doktor također da posvedoči, da ljudi uzmu zmiju za svog kućnog ljubimca i da se posle nekog vremena predomisle? Pa, vidite, to je vrlo česta pojava. Ono što je jako bitno je da, što je preporuka uvek i svakom preporučujemo, da kad želi kućnog ljubimca, neka se prvo raspita. Internet je toliko sad, toliko ima informacija na internetu da jednostavno apsolutno mogu svaku informaciju koliko žele to da urade, da dobiju. Drugo, mogu doći kod nas. Jer mi smo poprilično iskusni u svemu tome i poprilično znamo za svaku životinicu koja se normalno može nabaviti, normalno može čuvati, šta su potrebni uslovi za njeno normalno držanje. Jer da vas podsjetim, to su životinje koje nisu svojom voljom tu. One su tu zato što mi to želimo. Ako već mi to želimo, ajmo da im načinimo neku lepu, ugodnu atmosferu, da mogu da žive normalno, da imaju sve što im je potrebno za neki koliko toliko ugodan život. Jer te životinje su napravljene, odnosno rođene, da bi bili kućni ljubimci. I onda je jako glupo da vi tu životinju uzmete i onda je stavite sa strane, jer vam je glupo da odete da kupite crve da nahranite jednu ovakvu divnu životinju. To su crvi brašnari, to su crvi
koji se sad preporučuju za ishranu. Evo, to je sad onako interesantno, da je preporuka da ti crvi brašnari budu, ne znam, nekim hamburgerima, da umjesto mesa mogu da se jedu oni. Verujte da količina proteina u njima je veća nego u mesu. Evropska unija i krajem januara odobrila još dva insekta u ishrani i to je posebna tema koja je vrlo interesantna. Možemo svakako posebno govoriti o tome nekom drugom prilikom, ali evo kada govorimo o nekim dešavanjima kod vas, šta je ono što izdvajate osim današnjeg dana? Evo, pozvali smo sve ljude da budu prisutni, ali šta je ono što izdvajate evo do kraja marta? Pa ovakva je situacija. Znači, ajde, svake subote organizovali smo da ljudi mogu da dođu da se druže sa životinjama. Ovaj momak Rusije je u pitanju i onako vrlo lepo komunicira sa životinjama i sa ljudima. I s obzirom da zaista dosta Rusa u posljednje vrijeme dolazi kod nas, jako je dobro što fino komuniciraju i imaju gdje da dođu i da vide nešto interesantno. Onda sljedećeg ponedjeljka, odnosno 6. marta, imamo izložbu umjetničke galerije, odnosno umjetničke škole Artino, dečju izložbu slika, i to ja sam video slike, ja sam oduševljen kakve su to slike, biće to jako lepo, biće znači od sljedećeg ponedjeljka pa do kraja nedelje ta izložba kod nas sa nekim dodelama nagrada za tu dečicu koja je jako divna, znači to je Artino se zove. I stalno radimo neke nove stvari. Evo, uskoro ćemo završiti i bašticu. Baštica je sad, nažalost, zimska. Preko zime, naravno, da tu nema puno svega, ali sad ćemo srediti naš bonsai corner, doterati. Mm-hmm. Ljudi mogu dođu ponovo da vide naše bonsai drveće, kako ono funkcioniše od ranije. I praktično ovaj deo sa domaćim vrstama, evo, konkretno, baš upravo danas radimo sređivanje i čišćenje svih tih terarijuma, gdje su nam poskoci, gdje su nam smukovi i tako dalje. Dok mi ovdje pričamo, kolega sa biološkog fakulteta koji nam je obezbedio najveći deo tih životinja je otišao tamo i da hvata poskoke da bi ih izvukao napolje i očistio. Tako da i to se dešava danas i to mogu ljudi da vidi. Da, evo, to je ujedno i moje pitanje za doktora Anđelkovića. Rekli smo neke osnovne karakteristike kako da razlikujemo otrovnicu od neotrovne zmije, ali šta u slučaju da dođe do ujeda? Pa na osnovu same rane od ujeda može se vidjeti da li je smuk ili otrovnica. Kod ujeda smuka obično budu četiri redova zubića. Evo, možemo ovako da pokažemo ovdje, jel tako? Četiri redova, da, zubića na mjestu ujeda, dok kod otrovnica obično budu dva ili samo jedna. Samo dva? Da, dva. Ili može se desiti da samo jednim zubom ugrizu i da bude mjesto uboda obično natečeno, bolno, posle par minuta može da bude i tamnije boje. Uglavnom se javlja otok, intenzivan bol i tako dalje, dok kod ujeda neutralni zmije bukvalno ništa se ne... Ali gospodo, šta onda? Koliko smo mi što se tiče tih protivotrova tu snabdeveni da li je u pitanju igra i trka s vremenom od momenta? Ne, apsolutno ne, zato što ima dovoljno vremena da se ode do najbliže ustanove. To je, ako se dođe do perioda 4 sata, prima se jedna doza. Ako se dođe posle 4 sata, primaju se dve doze. Ima dovoljno protiv otrova, tako da nema nikakve brige i panike. Samo treba otići do lekara. I evo da čujemo od vas kao pre svega stručnjaka, ali nekoga ko ima zmiju za ljubimca, savjet svima onima koji također imaju zmije za kućne ljubimce, ali savjet i za one koji možda upravo to i planiraju. Ako neko planira da ima kućnog ljubimca, treba da se obrati odgajivačnicama koje imaju zmije iz odgajivačnice. To ne sme da bude nikako zmije iz prirode koja nije naviknuta na kućne uslove. Tako da treba da saznaju što više informacije i da toj zmiji obezbede adekvatne uslove za život. Da, šta kažete vi, gospodine Jakovljeviću, vi zaista uživate i negde to se i osjeća kada dođemo na dedinje kod vas. Tačno se osjeća da ste u prostoru u kome se osjećate najlepše. Pa mi smo napravili da bude ugodno i nama i životinjama koje su tu, da im budu dobri uslovi, da one budu srećne. Znači, javni Jakovljević Apotekarijum Beograd je mesto gde se rađuju srećne misli i to smo onako odavno proglasili. I suština priče je da smo im napravili da nama bude lepo, da bude prijatno, da ljubiteljima životinja bude lepo. Ljudi dođu i opuste se i ponašaju se normalno i fino i kažu neki ljudi, pa kao, akvarijum su vam otvoreni, zar ne očekujete da će neko nešto kao da ubaci? Ne, a kažem, zašto bi to uradio? On je došao da vidi te životinje, došao je da vidi prirodu, došao je da vidi da se jednostavno
priključi i približi toj prirodi, jer smo se jako udaljili od prirode. To je isto. Jako smo se udaljili od prirode. I evo, pošto je kolega rekao da ne uzimaju životinje iz prirode, moram da podsjetim da su životinje iz prirode zabranjene za bilo kakav kontakt, bilo kakvo diranje. Šta više, postoji krivična odgovornost za mnoge vrste životinja, za malu bubomaru, ako ništa drugo. Yes. A što se tiče tih životinja, mi ove životinje koje imamo specijalne dozvole, znači ovo su životinje Zavoda za zaštitu prirode, kod nas izložene u edukativne svrhe. Znači, suština priče je da ne zaboravimo samo jednu stvar, ipak je ta priroda nešto iz čega potičemo. Zaista tu prirodu uzimamo zdravo za gotovo. I apelujem na to i ljudima koji dolaze kod nas, na svakom koraku vide ljubav prema prirodi, ljubav prema životinjama, vodite računa o našim drugarima, sunarodnicima, to je ono što ljudima imputiramo svaki put i mislim da je naša misija u tom smislu na pravom putu, ne mogu reći potpuno ispunjena, jer kad svi budu došli kod nas, kad svi budu znali za nas, ona će biti ispunjena i kada se zaista prema prirodi budu ponašali bolje nego što se ponašaju sad. Evo i za sam kraj u jednoj rečenici, nemamo razloga za paniku, nemamo razloga za strah, čak i da u svom okruženju vidimo zmiju, nije dakle ništa strašno. Tako je. Apsolutno, ništa strašno. To su životinje koje su uglavnom na teritoriji Beograda neotrovne. Kad se zađe malo tamo Valjevo i Rajec, da, ima otrovnih zmija, ovdje su neotrovne. Dešava se jako retko da dođu sa automobilima, zaista jako retko. Bilo je retko. Toga da su pogotovo iz Crne Gore dovozili ljudi. Ali evo, ja ću vas sada zamoliti, naša koleginica Milana Stojković je u Zoološkom vrtu i razgovara sa gospodinom Kristijanom Ovarijem, koji je inače biolog Beogradskog zoološkog vrta, pa da vi ja ovako zajedno, evo, vi ćete, ja bih preguštar ako mogu da biram. Kristijan i naš prijatelj, mi jeste, lepo sarađujemo i Zoološki vrt jako lepo sarađuje sa javnim akademijom. Evo, ja sam naučila malo pre kako ste mi. Tako da smo mi u suštini drugari koji radimo istu priču. Joj, deća, gde je pošao? Ne, slobodno, samo dobro, ga pusti. Dobro, evo, evo ovde zajedno svi da najavimo našu koleginicu Milenu. Žao mi je što Kristijan ne može da nas vidi u ovom trenutku, ja verujem da bi bio ponosan i na vas i na mene pogotovo, ali da. Draga Milena, želimo ti pre svega dobro jutro. Hvala što si izdvojila svoje vreme i što govoriš za naš jutarnji program zajedno sa gospodinom Kristijanom Ovarijem, biologom Beogradskog zoološkog vrta. Evo, koje su to informacije koje nam donosite upravo sada? Dobro jutro još jedno. Dobro jutro još jednom od mene. Andreja, tebi svaka čast, jer ja to nikako ne bih smela, jer meni iskreno nije ni najprijatnije što se sad ovde nalazim. Kao što možete primetiti, nalazim se u Zmijarniku. Nikada nisam imala priliku, hvala Bogu, da se susretem sa zmijom, ali sam se uvek pitala kako onda, šta bi bilo i šta treba da uradim ako se to desi. Odgovor na to pitanje daće mi biolog Kristijan Ovari. Kristijane, dobro jutro, hvala što govorite za naš program. Recite mi, pre nego što mi odgovorite šta bi trebalo da uradimo ako se susretemo sa zmijom, recite mi da li ih u Beogradu uopšte negde možemo naći, kada one kreću da izlazi, kakva je trenutno situacija, pošto je sada zima. Pa prvo da pozdravim sve gledaoce i drugo da kažem, zmije su živjela ovde mnogo pre nego što su sve ljudi naselili, tako da ne treba se iznenaditi ako ugledamo neku zmiju. Prosto u našem okruženju normalno žive belouške, ribarice u Savu i Dunav koje tu love ribu, žabe i druge životinje koje tu žive, a malo više uz gradska naselja mogu se naći i smukovi koji su tu prosto od starih vremena ostali da se zavlače među pukotine i traže male miševe, pacove, druge životinje koje bi se mogle pojesti. Naravno, za nas nema bojazni, nema potrebe za panikom. Do sad ono što se dešavalo jeste da je bilo par slučajeva da su nalažene čak i otrovnice, ali u oba slučaja je potvrđeno da su to takozvani odbegli kućni ljubimci, to jest životinje koje je čovek namenski doneo ovde, da su mu pobegle u prirodu i one po prirodi ne bi trebalo da ih imamo ovde u Beogradu. Znači, kod nas nema otrovnica? Nema otrovnica. Ono što je svakako jeste, treba znati, u Srbiji su sve vrste zmija gmizavci koji su strogo zaštićene vrste, su izuzetno korisne životinje jer smanjuju broj štetnih glodara i tako da su nam i tekako korisne, a druga stvar, ne bi ih trebalo ubijati jer je to kažnjivo zakonom, a sa druge strane i onako su ugroženi cela priča globalnog zagrevanja, cela priča užurban jedne urbanizacije njihovog životnog prostora u stvari stavlja jako veliki pritisak na njihov opstanak kod nas, zato ih ne treba dirati, dovoljno je samo da ih mimoiđemo. A ako izađe ispred nas, šta je to što treba tu? U principu, opustu i panika.
Naravno, zmije su hladnokrvne životinje i one vole da izlaze da se sunčaju. Druga stvar, oko im je preraslo žmurnjačom, tako da mi imamo svo vreme utisak da nas ona gleda zatvore, ove širom otvorenih oči, da ne trepće. U stvari, zmije gledaju kroz zatvorene oči i ne možemo da znamo da li je budna ili je prosto zaspala tu na suncu grejući se. U svakom slučaju, najobičniji štap ili metla ili bilo kakav takav predmet koji možemo samo lagano da malo da gurnemo sa strane, da je stavimo do znanja da smo tu, da nema potrebe za sukobom, će zmiji biti više nego dovoljan signal da ona pobegne od nas, jer je svesna toga da je manja životinja od nas i lako može postati plen. Na posledku zmijama se hrani gomila drugih životinja, poput roda, poput nekih orlova, ptica, tako da zna zmija da treba da beži kada je slađa. Znači, više se plaša one nas nego mi njih. Apsolutno tako. Hvala vam najlepše. Eto, čuli smo, nema razloga za paniku i za brigu. Ja posle ovoga možda ću ih ipak malo više zavoliti, tako da ja vas pozdravljam, pa ide malo da se družim sa njima i ko zna, možda se na kraju i zavolimo. Studio. Hvala Milena, kako tebi, tako i Kristijanu na svim informacijama. Mi ćemo evo za sam kraj druženja zajedno da najavimo najvažnije vesti iz zemlji i sveta. Evo Čeda, ja i naša draga Albino Zmija zajedno sa gospodinom Jakovljevićem. Gospodine Jakovljeviću i gospodine Marku, najlepše hvala na izdvojenom vremenu. Mi ćemo u nastavku čuti najvažnije vesti od naše koleginice Anastasije, koje još jednom želimo. Dobro jutro!